Zgrada nove fabrike imaće više od 30.000 kvadratnih metara proizvodnog i kancelarijskog prostora i bit će to jedna od najvećih Continentalovih fabrika u svetu. Ova kompanija je u martu ove godine otvorila prvi proizvodni pogon u industrijskoj zoni Novi Sad Sever 4, u kojoj je već počela proizvodnja naprednih i složenih elektronskih sistema za automobilsku industriju. Ukupna vrednost investicija Continentala u obe fabrike iznosit će 140 miliona evra. Ja verujem da možemo da sanjamo san u kojem će ljudi iz Srbije odlaziti samo turistički, a vraćati se u svoju zemlju ukoliko su odlazili trbuhom za kruhom. Za nas je mnogo važno ovo što se ovde dešava i kada to kažem, malo pre Saša rekao, deo toga više je govorio meni dok smo dolazili do ovog objekta, do ovog šatora, šta li je već. A to je da oni očekuju da velike promene nastupe i zbog onoga što će da rade u ovoj fabrici, ali na globalnom nivou, u Evropi i svetu. Dakle, automobili će biti drugačiji. One displeje koje smo gledali u prethodnoj fabrici postaju najmoderniji za ceo svet, ali automobili će biti autonomni i bez vozača i neće biti više ni sudara u budućnosti i sve to moramo da počnemo mi ovde da radimo. Morat ćemo da menjamo naše zakone, morat ćemo da u e-mobility industriji budemo prvaci ne samo u regionu, već u celom ovom delu Evrope, ali morat ćemo zbog toga mnogo, mnogo, mnogo toga da promenimo u veoma kratkom vremenu. Continental Automotive Srbija posluje u Novom Sadu duže od 3 godine, kada je najpre oformio istraživačko-razvojni centar u kome radi više od 700 inženjera. U ovom centru se razvijaju rešenja za putničke automobile i komercijalna vozila. To obuhvata proizvode kao što su instrument table, radari, kamere, sistemi za pristup vozilu pomoću pametnih telefona, a glavni proizvod je sistem namenjen visokoautonomnoj vožnji. Kada govorimo o izgradnji ove ogromne high-tech fabrike u Srbiji, moramo tu priču staviti u pravi kontekst. Automobilska industrija prolazi kroz duboku i brzu transformaciju. Mobilnost budućnosti će izgledati potpuno drugačije. Kako bi se smanjila zagađenost, povećala bezbednost i komfor i kako bi se optimizovalo vreme trajanja vožnje, vozila će biti električna, potpuno povezana i autonomna, a iskustvo korisnika će biti fantastično. Fokus će biti više na inženjeringu i optimizaciji procesa, a i na efikasnosti u svim aspektima. Radovi na drugoj fabrici počeli su u junu ove godine, a planirano je da objekat bude završen do septembra 2022. U oba pogona bi trebalo da se zaposli oko 500 radnika.